Dobro večer, razgovori u Briselu su završeni, počinje Newsnight, ja sam Ivana Momčilović-Odobaš. Dobrodošli. Danas se nije razgovaralo o evropskom predlogu za rešavanje kosovskog pitanja, već u implementaciji ranije postignutih sporazuma gde je na prvom mestu osnivanje srpske zajednice srpskih opština. I mislim da gospodin Kurti nije bio spreman da to prihvati sada, vidjet ćemo za budućnost. Ovim rečima se posle skoro 6 sati razgovora novinarima obratio srpski predsjednik Aleksandar Vučić. Evropski šef diplomatije Žozef Borelj rekao je da je sporazum prihvaćen i da se razgovori nastavljaju. Kosovo i razgovori u Briselu tema je večerašnje emisije. Pozdravljam moje goste, Srđan Milivojević iz Demokratske stranke, Ivan Kostić iz Dveri, dobroveče. I hvala puno što ste ovde. Za trenutak ćemo zastati. Idemo odmah do Brisela. Tamo je naša Žaklina Tatalović. Malo kasnije uključujemo Žaklinu Tatalović. Hajmo da krenemo sa našim gostima. Gospodine Milivojeviću, slušali smo, iščekivali prvo od 3 sata popodne pa do, evo, koliko je bilo, do pre 15-20 minuta šta će se dešavati. Čuli smo prvo predsjednika Vučića, kasnije Borelja. Kako ste razumeli te dve izjave? Jesu li vam dale objašnjenje kako je izgledao današnji dan u Briselu? Ja predsjedniku Srpske napredne stranke Aleksandru Vučiću ništa ne verujem. Nemam nikakvog razloga da mu bilo šta verujem. On je došao u parlament i lagao narodne poslanike gledajući ih u oči. On je došao u parlament pre mesec dana, manje od mesec dana, i u oči je gledao izabrane predstavnike naroda. Ja tamo ne predstavljam Demokratsku stranku. Predstavljam neke građane, kako one koji su glasali za mene, tako i one koji nisu glasali za mene. Ništa, ni slovo mi nije kazao o čemu pregovara i o čemu će pregovarati. Današnje izjave Aleksandra Vučića za mene ne znači ništa. Jer jednostavno, ja i kao poslanik i kao građanin ove zemlje od njega ništa ne očekujem. Vrlo je indikativno da su te izjave apsolutno suprotne od onih izjava koje je dao gospodin Borelji. S druge strane, i Albin Kurti ima neku svoju priču koja je usmerena pre svega ka njegovim biračima na Kosovu i Metohiji. Ali ono što želim da kažem, da je suština današnjih pregovara, nije Aleksandar Vučić danas u Briselu pregovarao bilo šta u Srbiji. On je pregovarao za sebe. Reč je očigledno o duboko ucenjenom čoveku koji pregovara po principu moj poslednji uslov, pristajem na sve, samo me u vlast ne dirajte. Nemojte ništa da me pitate o stanju ljudskih prava, građanskih sloboda, o medijskim slobodama, a ja ću vam ispuniti sve ono što očekujete i dati vam više od toga, ali samo nemojte da me dirate u vlast. I na kraju krajeva, kad rešim Kosovo i Metohiju, pozabavit ću se ako treba i Republikom Srpskom, ali samo nemojte vlast da dirate. Gospodine Kostiću, kako je vam izgledalo? Politika Aleksandra Vučića u zadnjih 10 godina, kada je u pitanju Kosovo i Metohiju, doživljava krah i nadam se da će Aleksandar Vučić otići sa vlasti i da neće sprovesti ono u delo ono što treba da učini i zbog čega je dovedena vlast. Znači, od 2013. godine, kada je potpisan taj antiustavni briselski sporazum, on još nije uspeo ni da dobije tu zajednicu srpskih opština, da makar jednu stvar koja je u interesu srpskog naroda na severu Kosova i Metohije ostvari, tako da je on jedan loš pregovarač. Ono što treba naglasiti jeste da ta zajednica srpskih opština nije nikakva pobeda, kako on sada hoće da je predstavi, zato što je zajednica srpskih opština de facto treba da se formira u skladu sa kosovskim ustavom. Znači, zajednica srpskih opština je jedna nevladina organizacija u nezavisnom Kosovu. Da samo na ovome zadržimo sada, kasnije ćemo i o zajednici srpskih opština. Ajde, sad ću krug da počnem drugi od vas. Dakle, ajmo da razumemo samo šta smo danas čuli da se dogodilo.
Dakle, pre nekoliko, prve mesec dana, otprilike, kada nas je predsjednik Vučić obavestio da je evropska trojka došla, da su mu rekli, prihvati, proći će, zaustavit ćemo, ukoliko zamrznut ćemo i zaustavit ćemo nove investicije i tako dalje, predstavljeno nam je da je ovaj sporazum nešto što je presudno značajno ne samo za rešavanje kosovskog pitanja, nego za celokupno srpsko društvo. A danas dolazimo do ovoga gde nam se saopštava, pa nismo mi o tome ni razgovarali, mi smo razgovarali o nečemu drugom. Je li vam to malo neobično? Vidite li u tome nešto čudno? Sve je jedna farsa i sve je jedna gluma od strane Aleksandra Vučića i za građane Srbije da kažem da je nezamislivo da mi kao narodni poslanici ne znamo uopšte kako izgleda taj francusko-nemački predlog, da se o tome nikad nije raspravljalo, da Aleksandar Vučić politiku o Kosovu i Metohiji vodi sam, ne konsultuje se sa Narodnom skupštinom. Mi ni dan danas ne znamo šta je sadržina tog francusko-nemačkog predloga. Evo, čuli smo od gospodina Borelja da će biti objavljen. Sigurno, mi, narodni poslanici, čak i nama je Orlić rekao, predsednik skupštine, da ni u vladi ne znaju kako izgleda taj francusko-nemački predlog. A dobro, vas je gospodina Boška Obradovića je pozvao predsednik Vučić da dođe da vidi taj dokument. To je neozbiljno, da se ode na razgovore, da ti posle nemaš pravo da govoriš o tom francusko-nemačkom predlogu ili sporazumu koji on tebi tamo treba tebi da potpiše, da ti ideš njemu na noge. Znači, zašto on ne dođe u Skupštinu, predstavi to narodnim poslanicima i da se o tome raspravlja. Znači, ovo je jedna velika tajna. Ovo je jedna stvar koju Aleksandar Vučić vodi mimo naroda, mimo vlade, mimo narodnih poslanika, a sigurno je želja predstavnika Evropske unije da on taj predlog prihvati, jer je to de facto priznanje Kosova i Metohije. Hteo bih samo da kažem jednu stvar, da je 6. novembra Savet za nacionalnu bezbednost zasedao i da je rekao da nikad Srbija ne treba da prihvati francusko-nemački predlog. A sada 20. januara, kasnije, imamo 20. januara imate Vučića koji kaže da treba da implementiramo to. Tako Žaklina da je to Tatalović jedna... je na vezi, ja da si iz Brisela. Žaklina, hajmo da čujemo, ceo dan si pratila ove razgovore. Prvo se posle sastanka obratio predsjednik Srbije. Sa kojim porukama? Pa jeste sve malo konfuzno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je da se na sastanku isključivo govorilo o implementaciji starih sporazuma i kako će biti formirana zajednica srpskih opština. Na pitanje šta zajednica srpskih opština znači za Srbe na Kosovu i Metohiji, on nije detaljno želeo večeras da govori o Briselu, najavio je da će o tome govoriti sutra. Isto tako najavio je novi sastanak 18. marta u Severnoj Makedoniji i da Evropska unija očekuje da se nešto dogodi do 23. odnosno 24. marta kada je redovni samit zemalja Evropske unije ovde u Briselu. Pa ja predlažem da čujemo recimo kako je to izgledalo, jedan delić obraćanja Aleksandra Vučića. Dakle, on tvrdi da se nije govorilo o novom evropskom sporazumu, odnosno onom sporazumu koji se doskora nazivao francusko-nemački sporazum. Ne kaže meni, on će vam to objašnjavati i to je dobro pitanje za njega, ali iznao je objašnjenje u kojem je spreman da govori o raznim pravima manjina, ali ne posebno srpsko i tako. Nisam baš sasvim shvatio, ali da, saslušao sam ga pažljivo. Tačno, Žaklina, nisi verovatno imala prilike... Ivan, sam sekund, ovo je bio odgovor. Ne. Reci. Ovo je bio odgovor na pitanje zbog čega, šta je problem Albinu Kurtiju da prihvati zajednicu srpskih opština. Dakle, ni to predsednik Aleksandar Vučić nije želeo da nam objasni. I Albin Kurti se ovde obraćao se samo na albanskom jeziku, nije želeo da se obraća ni na srpskom ni na engleskom. On kaže da je, koliko smo saznali od kolega koji ovde prate čitav ovaj događaj iz Prištine, dakle da je bio spreman da potpiše sporazum, evropski sporazum, ali da srpska strana nije želela danas da stavi potpis na to. Oglasio se i predsednik
Josep Borelj, koji je na svojoj konferenciji za medije objasnio da su i srpska i prištinska strana bile za sporazum Evropske unije, da su se Vučić i Kurti saglasili i da se sada očekuje implementacija tog sporazuma. Ja mislim da imate i izjavu gospodina Borelja, pa da čujemo i nju, pa da možemo da nastavimo dalje. Strane su izrazile spremnost da nastave sa implementacijom sporazuma. Imamo naravno dugu istoriju sporazuma koji još nisu primenjeni i strane su izrazile spremnost da sa ovim sporazumom preći će brzo na njegovu implementaciju. Ali dalji pregovori su potrebni da se odredi konkretan modalitet implementacije njegovih odredbi, odredbi iz sporazuma. Dakle, ponavljam, izrazile su spremnost da primene sporazum, ali su potrebni dalji razgovori da bi se odredili modaliteti konkretne implementacije odredbi sporazuma. To znači da će se nastaviti šatl diplomatija i ja ću sazvati još jedan sastanak dvojice lidera u martu mesecu. Žaklina, hajmo da na neki način pokušamo da napravimo rezime ovog dana. Dakle, evo sad imamo na početku Vučića koji kaže implementacija ranijih dogovora. Posle toga smo imali Borelja koji je rekao sporazum nije potpisan, ali jeste prihvaćen. Sada čujemo neku potpuno drugačiju izjavu od gospodina Kurtija. Kako to sve u Briselu izgledalo danas čitav dan? Šta je još moglo, sem ovih zvaničnih, poprilično haotičnih i neusklađenih izjava, moglo da se čuje mimo tih protokola? Šta govore novinari, šta govore drugi evropski zvaničnici? Drugi evropski zvaničnici se danas nisu oglašavali, novinari nisu apsolutno ništa govorili, sve što je toku dana razgovarano može da bude samo jedan nivo spekulacija, tako da ne bih tome davala na značaju. Ono što bih žela da naznačim jeste da je Josep Borelj rekao da će ovaj sporazum uskoro biti objavljen u javnosti, tako da ćemo verovatno moći da vidimo i detalje tog sporazuma i da saznamo da li se zaista o njemu tokom današnjeg dana razgovaralo ili se nije razgovaralo. Bilo je dosta sastanaka, znači negde oko 5 sati su trajali svi ti sastanci. Prvo su bili odvojeni sastanci, Vučić se sastao sa evropskim zvaničnicima, sastao se sa Gabrielom Escobarom koji je takođe danas ovde bio u Briselu, Albin Kurti se sastao posebno sa evropskim zvaničnicima i zatim je usledio taj zajednički sastanak koji je trajao negde oko 3 sata. Tako da posle svih tih sastanaka i posle svih ovih izjava ja mogu samo da zaključim da je situacija i dalje konfuzna što se tiče tog sporazuma Evropske unije koji smo ranije nazivali francusko-nemački predlog za rešavanje situacije na Kosovu i Metohiji. Hvala puno, Žaklina. Evo, čuli smo jedan siže ovog dana. Kako očekujete da se posle ovako konfuznih i različitih izjava, svako je pročitao ovaj današnji dan na svoj način, može nastaviti dalje priča i oko zajednice srpskih opština i oko sporazuma? Ako ste posmatrali konferenciju za novinare predsednika Srpske napredne stranke, tu ima mnogo mikrofona inostranih redakcija. Teško je, to nije više Srbija, tu nije više njegov omiljena novinarka sa prorežimskog tabloidnog medija. Tu su neki ljudi koji ozbiljna pitanja postavljaju. On odgovara na srpskom, ali kaže, o tome ću u Beogradu. Znači, ne može čak ni u Briselu da odgovori na pitanja novinara, jer teško je lagati u Briselu ljude koji su slušali i izjave Borelja i izjave Albina Kurtija i koji imaju svoje neposredne kontakte s političarima. Znači, Aleksandar Vučić je toliko zbunjen čovjek posle ovog sastanka i ne zna šta da kaže. Da onda kaže, ja ću u Beogradu tek da kažem novinarima o čemu sam u stvari razgovarao. Pa šta, u čemu je razlika? Razlika u tome što u Beogradu može da laže, koliko hoće. Jer će imati pitanja koje će mu postavljati njegovi omiljeni novinari. S druge strane,
Ono što mi je jako zasmetalo u izjavi gospodina Borelija, on kaže veća bezbednost za Srbe na Kosovu i Metohiji. Ne veća bezbednost, puna bezbednost. Isto bezbednost kako imaju Albanci na Kosovu i Metohiji, ja očekujem kao predstavnik građana i Albanaca i Srba da takvu bezbednost uživaju i Srbi. Znači, kao što očekujem da u Srbiji, znači u svakom delu Srbije, to bude izjednačeno, tako očekujem, znači, da to važi i na Kosovu i Metohiji, da to važi u Bujanovcu, Preševu, Medveđi, da svi budemo ravnopravni u svakom delu Srbije. A onda neka se oni dogovaraju dalje kako će to izgledati. Ne želim da vidim onakve scene kako smo videli na Badnji dan, kada je reč o Srbima. S druge strane, ono što je još važnije, ako mi težimo zaista nekim evropskim vrednostima, evropskim integracijama, evropske vrednosti se ostvaruju, postižu se napornim radom. Nije sad pitanje da li mi hoćemo da idemo u Evropu zato što nas neko tamo zove ili hoće. Mi moramo da postignemo evropske standarde. Ovakvom retorikom, ovakvim obraćajem novinarima, Aleksandar Vučić je kazao, pa mi nismo spremni za Evropu. A pomenuli ste Srbe sa Kosova, Tanja Lazarević sa portala Kosev je na vezi. Gospođo Lazarević, pretpostavljam da ste pratili izjave zvaničnika posle sastanka. Kako ste ih razumeli? Još uvijek je sve sveže, dakle sve što vam kažem, ograđujem se, još uvijek nemam detalje, nisam čak ni puno obraćanje Kurtivo videla uživo niti Boreljeve, ali gledam da u onome što su različite informacije, probam da sad sumiram na neke delove koji druga ili treća strana nisu demantovali. Dakle, šta sigurno znamo jeste da je sadržaj usaglašen, barem na osnovu onoga što tvrdi Borelj, a posredno se to moglo čuti od samog predsjednika Vučića, s obzirom na to da bez obzira što je preskočio deo oko sporazuma, on je spominjao naredne korake, a to je da je spominjao, kako je on kazao, implementacioni plan. Ja sam stekla utisak da on govori o dva implementaciona plana, jedan sasvim sigurno za zajednicu srpskih opština, ali drugi koji nije spominjao čega, dakle pretpostavka da se tiče ovog evropskog predloga. I ostaje sada da podvedemo pod ono što je Borelj kazao, da se dve strane dogovorile da neće više biti sastanaka i da nema potrebe da usaglašavaju sam sadržaj sporazuma. Znamo i to na osnovu onoga što je kazao Kurti večeras, da je potrebno staviti potpis na ovaj papir. Dakle, imamo sada prvi put, ja bih rekla, potvrdu da se za taj TZV evropski predlog, nisam sigurna ni da je to pravilna reč, s obzirom na to da se vrlo često čuje da je to uzmi ili ostavi na marginama diplomatskim do duše, ali da taj papir zahteva predlog, zahteva potpis, da nije stavljen potpis i čujemo ono što je takođe informacija za mene najvažnija, a to je da će konačno da se objavi sadržaj predloga o kojem se ovoliko dugo govori u javnosti. Svi pristajemo svesno ili nesvesno na spin u vezi sa sadržajem suštinski važnog sporazuma, predloga, nazovite ga kako god hoćete, i to u vreme dok traju krize na terenu, a da zapravo ne znamo o čemu pričamo. Ja sam se više puta izjašnjavao da mi je izuzetno nepristojno govoriti o bilo o papiru, a da nisam upoznata sa takvim sadržajem. Za mene je to najvažnije. Da, gospođa Lazarević, hajde mi recite, kakva je atmosfera danas uopšte u Kosovskoj Mitrovici? Da li su ljudi znali da se neki važni razgovori vode na temu koja su oni u stvari? Naravno da znaju. Tu postoje više, ja bih rekla, delova te jedne puzle. Postoje jedan okvir i jasan kontekst, a to je da kakav god bio sadržaj ovog predloga, to svakako nije sadržaj koji povećava prisustvo Srbije na terenu. Šta više, čak i oni koji su deo ne nužno establishmenta srpske liste, već i uopšte šireg tog kruga njihovog, jasno im je da zapravo i u takvom predlogu slamka za koju se shvataju jeste zajednica srpskih opština. Drugo, ono što je jako važno za Srbe na Kosovu, posebno na severu, ne gube ni jednog trenutka jasno razumevanje da je zajednica srpskih opština
zamena za Srbiju, pod znacima navoda, da u trenutku kada se, ako se i kada se bude formirala zajednica opština sa srpskom većinom, Srbi na Kosovu jasno razumeju da to znači odlazak Srbije. Da. Međutim, moram da kažem da postoje neke, ja bih rekla, neke diplomatske informacije sa margina, sa ovih takođe netransparentnih razgovora, u kojima se šalju poruke ili probni baloni da će navodno zajednica srpskih opština, ukoliko se bude formirala, cilj je da se na neki način, po znacima navoda, legalizuje postojeće stranje na severu, odnosno da se ne gube pre svega institucije zdravstvene, obrazovni sistem i ovo što večeras i predsednik Vučić, rekavši, spominjući zdravstvo i školstvo, spominje i urbanističko planiranje. Gospođo Lazarević, moram da vas zaustavim, pošto bih voljela da ovo o čemu ste vi pričali prokomentarišu i gosti, ali da dodamo samo da smo čuli i premijera kosovskog koji je rekao bio sam voljan da potpišem, ali druga strana nije bila voljna. Dakle, da li možda uključujete scenariju da je ipak bila namera da se sporazum potpiše, a da jedna od strana, možemo sada da pretpostavimo koja, je kupila neko vreme ili ne? Ja sam rekao i u prethodnom delu emisije da je zajednica srpskih opština jedna velika prevara za srpski narod, zato što je to nevladna organizacija u skladu sa kosovskim ustavom. Upravo se sve slažem sa vašom koleginicom sa Kosova i Metohije koja kaže da poverenje na severu Kosova u Aleksandra Vučića opada, da oni znaju da je formiranje zajednice srpskih opština gubitak i onih preostalih atributa državnosti Srbije na Kosovu i Metohiji i da to za Srbe ne znači ništa. Šta znači zajednica srpskih opština kada oni više posle toga neće živjeti u državi Srbije? To je znači jedna velika prevara Aleksandra Vučića sa kojom on želi ovde da izađe pred svoje birače i da to predstavi kao svoju veliku pobedu, da bi sa time posle mogao da trguje, da prihvati taj francusko-nemački ultimatum koji je poguban za Srbiju. Vi ne biste, poguban je, to je vaše stanovište sve vreme. Šta je ono što vi mislite da nije pogubno za Srbiju? Vi ste govorili o tome da bi Srbija trebalo da se vrati u bilo kojim kapacitetima na Kosovu. Kako je to moguće? Srbija ne sme da potpiše, niti jedan srpski političar, da potpiše bilo šta što priznaje lažnu državu Kosovo i Metohiju. Ovaj francusko-nemački sporazum koji smo mi videli iz novina, daje jedan poseban legitimitet toj lažnoj državi Kosovo i Metohije. U redu, ali koji je vaš odgovor? Naš odgovor je da Srbija ne treba da žuri sa potpisivanjem bilo kakvog sporazuma koji će izgubiti Kosovo i Metohiju. Je li to onda zamrznuti konflikt? Pa to jeste zamrznuti konflikt i to jeste da se krenu neke pregovore gde će Srbija da ispoštuje ono što iskazuje srpski ustav. Znači, Kosovo i Metohije je sastavni deo Republike Srbije. Zašto se nekome žuri da se sada potpiše bilo kakav sporazum kojim će se vlada i predsednik Republike Srbije odreći Kosovo i Metohije? Zašto mi ne sačekamo raspad ukrajinske krize? Možda će posle ukrajinske krize biti novi geopolitički okolnosti. Možda smo naterani. Hajmo da pričamo o tome posle pauze. Kratka pauza, pa se ponovo kasnije vraćamo u studiju. Nastavljamo na News Night. Gosti emisije su narodni poslanici Srđan Milivojević iz Demokratske stranke i Ivan Kostić iz Srpskog pokreta Dveri. Gospodine Milivojević, malo prije smo počeli priču o tome da li treba čekati ili treba potpisati ovaj sporazum, da li o njemu treba razgovarati na kraju krajeva. Gospodin Kostić misli da ne treba. Koji je vaš stav u vezi sa tim? Prvo, imamo jednu situaciju da mi nikakav konsenzus nemamo u našem društvu o bilo kakvom rešenju kosovskog problema. Jer kao što znate, Aleksandar Vučić je 10 godina od kada je na vlasti satanizovao opoziciju. On nije gradio konstruktivnu atmosferu dijaloga. On nije pravio neku opoziciju s kojom može da razgovara. Pazite, gospodin Kostić i ja pripadamo direktno suprotnim političkim opcijama, ali sasvim normalno i civilizovano komuniciramo. Jer imamo tu svest o važnosti trenutka u kom se nalazimo. To Aleksandar Vučić nije uspeo. On je satanizovao opoziciju do te mere da više nema sagovornika. A s druge strane, kosovsku politiku je vodio po principu ja o svemu odlučujem, ja se pitam za sve, ja vodim najbolju moguću politiku, ja Kurtija pobeđujem sa 5-0, aplauzi srpske liste, Aco Srbine,
I kako je moguće da vodite najbolju moguću politiku, a da onda Srbija, kako sam Aleksandar Vučić kaže, dođe u najgoru moguću poziciju? Dobro, koji je onda odgovor opozicije? Šta je onda to? Ostaviti konflikt zamrznutim, pričati o sporazumu, odbaciti sporazum? Koje je vaše stanovište? Ne možete da ne pričate o sporazumu. Šta znači zamrznut konflikt? Ne postoji reč zamrznuti konflikt. Svaki konflikt je konflikt. Bio zamrznut ili odmrznut. Moja postavka cijele priče je sasvim drugačija. Mi prvo moramo da napravimo konsenzus u našem društvu. Tu smo priliku propustili. Aleksandar Vučić nam je predlagao, sećate čak i razgraničenje sa Kosovom. Sećate se politike razgraničenja. To je bilo na sva zvona. Mi ćemo se razgraničiti sami sa sobom. Kad smo mu rekli da od toga nema ništa, onda smo došli u situaciju da smo u nikad goroj poziciji da mora da prihvati ono što je na stolu. Dobro, ali kad vas pitam šta dalje, dakle, da li ovu reč koja vam se ne dopada zamrznuti konflikt, to znači u stvari dve strane koje se ni oko čega ne usaglašavaju i ostale su na tim pozicijama, zamrznuti su u tome. Jel to treba da bude rešenje? Jel treba da bude rešenje razmatanja tog sporazuma? Šta Demokratska stranka misli? Tamo na Kosovu i Metohiji žive neki ljudi. Mi moramo da učinimo sve što je u našoj mogućnosti da tim ljudima olakšamo život. Da budu bezbedni, da se slobodno kreću, da razgovaramo na sve moguće načine o svim tim uslovima, o ispunjenju tih uslova. Bezbednost za te ljude, slobodan protok roba, slobodne informacije, sve ono što podrazumeva neke evropske vrednosti. A ovo što nam sada nudi Aleksandar Vučić, da mi priznamo lažnu državu Kosovo, pa to je za mene isto kao građane zemlje neprihvatljivo. Ja ne mogu da prihvatim. Nijedna zemlja nije ušla u Evropsku uniju tako što se odrekla sama sebe. Da li vam delo, evo slušali smo gospodina Borelje koji je rekao da bi taj sporazum u nekom trenutku, ako bude potpisan, a sva je prilika da hoće, jer vidimo da su obe strane na tim nekim stanovištima da hoće, da se te strane nađu na dobrobit građana jedne i druge nacionalnosti. On je govorio obrazovanje, diplome, lična dokumenta, da budu priznate. Ali bi to bilo nešto što bi olakšalo ljudima život na cijeloj teritoriji Kosova? Ali bi to vama smetalo? Ja se nadam da taj sporazum nikad neće biti potpisan i apsolutno sam uveren, bude li Vučić pomislio da potpiše da će mu 100.000 ljudi doći ispred predsjedništva. Znači, ovaj sporazum je de facto priznanje Kosova i Metohije kao nezavisne države, o tome se govori. I pošto smo spominjali tu tezu zamrznuti konflikt, mi treba da se vratimo malo unazad, da vidimo kako su pregovori sa tim lažnim institucijama u Prištini krenuli. Zašto mi ne bismo se opet vratili da pregovaramo u okviru Ujedinjenih nacija na osnovu rezolucije 1244, kao što se pregovaralo... Ali da li smo u poziciji da to dobijemo i da to tražimo uopšte? Pa da nešto kaže, mi smo Srpski pokret Dveri je nekoliko puta uputio pismo Ministarstvu spoljnih poslova u zadnje 3 godine da se o tome raspravlja na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ni Nikola Selaković, ni Ivica Dačić nisu ni jednom smeli da postave pitanje na Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ali prihvatili smo evropski format razgovora. To je greška Vučićeva 2013. Evo da čujemo gospođo Lazarević šta misli o tome. Da li je to, gospođo Lazarević, zaista greška ove vlasti? I da li uopšte, kada čujete Borelja koji kaže, danas smo ga čuli, diplome, dokumenta, ova stvar koju sam pitala gospodina Kostića, da li je to nešto iz sporazuma što bi prijelo kosovskim Srbima? Ti sporazumi su već donešeni. Dosta toga što je Borelj večeras iz lista, oni su već donešeni u okviru briselskog procesa i oni se suštinski tu i tamo sprovode. Ne sprovode se praktično oni sporazumi koji su zaista na korist građanima. Evo, konkretno, kada je spomenuo diplome, to je sporazum koji se i tekako ne sprovodi. I takvi sporazumi koji su na korist samim građanima, oni su gurnuti u zapećak, jedna strana optužuje drugu, ali sporazumi koji ma bi se uspostavila sloboda kretanja, poverenje, razumevanje, saradnja, to su sporazumi koji se ne sprovode. Jedina novina koju je spomenuo gospodin Borelj večeras u obraćanju jeste deo oko Srpske pravoslavne crkve. Ja naglašavam da se u Srpskoj pravoslavnoj crkvi nije razgovaralo u okviru briselskog paketa, ali su se donele i neke za samu crkvu štetne odluke, posebno kada je u pitanju poseta crkvenih velikodostojnika,
To je tema koja je u potpunosti gurnuta u zapećak, ali evo mogli smo da vidimo politizaciju cele čitave priče prilikom pokušaja nedavne posete patrijarhi. Ja bih rekla politizacija i sa jedne i sa druge strane, ali tu definitivno se krše prava i crkve i vernika, a to je spakovano pod politički paket sporazuma. A šta bi vam, gospođo Lazarević, odgovaralo? Šta je ono što bi vam odgovaralo? Da li ste išta od onoga danas što ste čuli, da li je nešto od toga ono što vama olakšava život dole na severu Kosova ili ljudima na jugu? Meni kao novinaru, sasvim sigurno i kao građanki, najvažnije je to što je saopšteno, ću da pročitam taj sporazum, čardak ni na nebu ni na zemlji, ali očigledno nije ni na nebu ni na zemlji, nego i tekako na briselskom stolu. I nama je važno da taj tekst bude dat javnosti na uvid. Pa tek nakon toga ja mogu da se izjasnim. Ali ako me pitate šta mi je važno, važno mi je da se ulaže u čoveka, i ako sada govorimo o srpskom narodu, važno mi je da se ulaže u svakog Srbina koji ostaje da živi ovde. Verujte da su Priština i Beograd, da ne kažem iskreno, ali da su se pridržavali svaki centar svog slova i zakona, bez obzira što se spore oko statusa i oko teritorije, ali da su samo primjenjivali sopstvene zakone i ulagali u ljude, u ovom slučaju govorimo o Srbima, potpuno bi, uverena sam, drugačija situacija danas bila. Da. Ne ulaže se u ljude. Gospodine Milivojeviću, pomenula je gospođa Lazarević SPC, imovinu i celu priču koja se oko SPC-a prati. Ja bih vas pitala nešto drugo. Pojavila se vest da su neki kosovski Srbi tražili, odnosno pisali patrijarhu Porfiriju da ih primi. I Slaviša Ristić i nekolicina još onih koji nisu predstavnici srpske liste. Glasna tišina koja odjekuje na vapaj Srba sa Kosova i Metohije, koji se obraćaju majici crkvi, toliko para uši da je to prosto neverovatno. I ne samo to, mi nismo čuli Srpsku pravoslavnu crkvu od polovine januara da se ovim povodom... Od 20. januara i koliko se ja mislim slave patrijarha Porfirija, kada je Aleksandar Vučić bio na toj slavi, kako znam, i tražio neki blagoslov i nije ga dobio po nekim nezvaničnim informacijama, ja nisam čuo da se Srpska pravoslavna crkva oglasila o najvažnijem mogućem pitanju. Zašto? Ja nisam crkveni analitičar i smatram da su crkva i država odvojeni. Ja sam vernik Srpske pravoslavne crkve i sebe tako... A kako vam zvuči ta tišina? Da li ste stvarno očekivali da se SPC uključi, oglasi? Meni smeta. Jer pazite, meni nije crkva, ni patrijarh, ni svi mi vernici pripadamo toj crkvi. Čitav narod. Crkva nisu ni zgrade, ni hramovi, ni vladike, ni sveštenici, nego smo valjda svi mi to u crkva. I sada pazite, ja se sećam odgovora patrijarha Pavla. Blaženo počevši patrijarh Pavle imao sasvim konkretni i drugačiji pristup. Sećate se da je on osudio ono što se dešavalo i 96. i 97. i ono što je prethodilo onom što se dešavalo 99. godine. Ali kada je osudio Slobodana Miloševića i Vojislava Šešelja zbog onoga što su uradili 99. godine, ma istog dana ga je vrh režima Slobodana Miloševića proglasio baptistom i optužio da je on maltene kriv za kosovsku tragediju. Evo da čujemo gospodina Kostića. Kako vama zvuči ova tišina? Dugo nismo čuli. Ja imam malo drugačije mišljenje od moga kolege i smatram da je Srpska pravoslavna crkva apsolutno jasna kada je Kosovo i Metohija u pitanju. Srpska pravoslavna crkva je institucija koja najviše brine o Srbima na Kosovo i Metohiji. I mi nismo danas ovdje govorili o bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji, koji je svakom danom sve gore i gore. Pričat ćemo i o punktovima. Što se tiče Srpske pravoslavne crkve, apsolutno sam uveren da Srpska pravoslavna crkva ima jasne stavove, da će se izjasniti kada za to dođe vreme. Ali zar nije danas bio taj dan? Pa svaki, Srpska pravoslavna crkva funkcioniše malo drugačije nego što funkcionišu političke partije. Srpska pravoslavna crkva dva puta godišnje ima svoje sabore na kojima se na svakom saboru jasno odredi po pitanju Kosova i Metohije, da kaže da neće pristati na bilo kakav sporazum koji će otuđiti Kosova i Metohije. A da li mislite da je, na primjer, vernicima ili svim građanima na severu Kosova i u južnim delovima enklavi možda prijelo da danas čuju ili bilo kojih dana da čuju glas crkve? Pa čuće, čuli su pre mjesec dana se patrijarh izjasnio da neće prihvatiti bilo šta
što će ocepiti Kosovo i Metohiju. Mislite je to dovoljno? On će se izjasniti kada za to bude bilo vreme i primit će te ljude sigurno kada za to bude bilo vreme. Zašto mora da ih primi 100%? Zašto mora da ih primi posle 2-3 dana od kad neko traži prijem? Deluje da malo duže pokušavaju da dođu do njega, ali vidjet ćemo u narednim danima. Gospođa Lazarević, punktovi. Dakle, ono što smo mi ovde iz Beograda videli jesu javne rasprave na temu eksproprijacije zemljišta. Vi ste ukazivali na to da je sve veći broj punktova se postavio na severu Kosova, što do sada nije bio slučaj. Kako je trenutno situacija? I da li se Srbi dole osjećaju bezbedno? Znam sigurno da se ne osjećaju bezbedno oni koji, za koje se sumnja da su deo kriminalne mreže. U to sam sasvim sigurna i to mogu sigurno da vam kažem, jer ta infrastruktura podrške koju su imali, ona se razbija. To bez dalje. Sa druge strane, kada Priština, dakle, njoj ne može da se spočita, odnosno kosovskim organima, kada kažu da se bore protiv organizovanog kriminala, a uhapse, na primer, osobe koje imaju u najmanju ruku preko 80 krivičnih prijava ili u jednom slučaju preko 102 osobe ili kada otkriju plantaže marihuane, dakle, tu ne može da im se spočita. Ono što Prištini može da se spočita jeste, kao i Beogradu, strašna politizacija i strašna kriminalizacija celokupnog severa i Srba na severu i apsolutno ignorisanje identitetskih i bezbednostnih, na kraju institucionalnih zabrinutosti Srba na severu. Dakle, svaka strana za sada zvanična, i Beograd i Priština, o ovom problemu i oko eksproprijacije zemlje i oko postavljanja punktova do sada su prilazili isključivo sa političkim spinom, propagandistički, ispolitizovano, a na terenu sami građani su protiv militarizacije severa koju vide, to znači da se ubrzano postavljaju veći broj punktova, da se grade baze specijalne policije Kosova, najmanje 4 sa više punktova, da je to jedna potpuna promena slike samog severa u odnosu na period posle rata do danas, da je sa izgradnjom baze specijalne policije napravljen presedan i da dok kosovska policija izgrađuje ove baze, nema nikakvu komunikaciju sa samim građanima. Sa druge strane, postoje i sasvim sigurno delovi čitave ove priče u kojima je jasno da postoje krivična dela, da je više fabrika, takozvanih fabrika marihuane ili narkotičkih sredstava presečeno, da se staje na put organizovanom kriminalu kada su u pitanju kriptovalute i tako dalje. Moj problem sa Prištinom jeste to portretisanje severa kao kriminalnog mesta, a kada bi se uradila najobičnija analiza, videli biste da sever u suštini ne razlikuje u odnosu čak i na ostatak Kosova ili Balkana kada je u pitanju organizovana kriminalna mreža. Gospodine Milivojević, u punktovi, pratite, upravo je gospođa Lazarević pre nekoliko mjeseci upravo u ovoj emisiji govorila o tome kako su prvi ti punktovi kada su krenuli da se postavljaju, koliko je to izazvalo neki strah kosovskih Srba, jer do tada nije bilo pripadnika kosovske policije na taj način u severnom delu Kosovske Mitrovice. Ja često idem na Kosovo i Metohiju, ja nisam neko ko ne ide na Kosovo i Metohiju. I sećam se, ja sam bio 99. godine na Kosovo i Metohiji, odmah po ulasku NATO trupa, odnosno KFOR-a. I znam tačno kako se razvijala, kako mogu da pratim taj razvoj situacije. Punktove sam prvi put video sada, u posljednje vreme. To nisu punktovi, to su bunkeri. Da, bunkeri. To su ograđeni džakovima, to su policajci naružani dugim cevima sa pancir prslucima u kompletnoj opremi. Znači, to su izuzetno preteće, znači da kažem, fortifikacijske prepreke koje mogu da zaustave svako čoveka, svako vozilo i deluju vrlo preteće i vrlo uznemirujuće kada je reč o Srbima. S druge strane, ono što sam primetio, kad sam posljednji put odlazio na Kosovo i Metohiju, bio je parastos povodom ubistva, obeležavali smo godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića. Nijedan bilbord više ne mogu da vidim Aleksandra Vučića kada pređete, znači ili Jarinje ili Brnjak, nema više nijednog. Još uvek se vijore srpske zastave u srpskim sredinama, u srpskim opštinama.
i u Lešku, i u Leposaviću, i u Zubinom. Što mislite da opada podrška i poverenje predsednika? Ja mislim da opada podrška i poverenje, jer se ljudi polako otrežnjuju, shvataju da je to isti onaj Aleksandar Vučić koji je 1999. godine menjao Pećku patrijaršiju za stan od dva ara. I on sada ga priča o patriotizmu, ljudi su zaboravili da je to isti čovek koji je svojom politikom doveo do kumanovske kapitulacije. I to je isti onaj čovek koji trepnuo nije da pomogne Srbima sa Kosova i Metohije kada su pripadnici Oslobodiločke vojske Kosova zamenili našu vojsku i policiju 9. juna. I kada je počeo teror nad tim Srbima. On uporno izvrće stvari jednom, da kažemo onako, podmuklom demagogijom. On kaže, pa vi niste trepnuli prstom 2004. godine, niste trepnuli okom i mrdnuli prstom kada je bio martovski pogrom. Gospodine Vučiću, što ste vi uradili, kaže, ljudi, 1000 manastira i crkvi je spaljeno u tih meseci, dva dana, u junu, julu i avgustu mesecu. Ja jedino koga sam tamo zaista zatekao na Kosovo i Metohiji bili su episkop Jovan Ćulibrk i pokojni mitropolita Filohije. Njih sam sreo sa sveštenicima, a oni su ostali uz taj narod. Nije bilo ni jednog političara i predstavnika države, niko te ljude sačekao sa Kosovo i Metohije. Znači šta su radili s njima u Novom Pazaru? Vraćali su ih sa rudnice nazad, nekoliko dana ih nisu puštali da dođu, a kad su na kraju prošli taj punkt rudnicu, kad su došli u Novi Pazar, smeštali su ih u kombinat Vojin Popović, kao u logoru su ih držali da ti nezadovoljni Srbi slučajno ne dođu u Beograd. Ista situacija kao 95. godine s Miloševićem i krajem. I sada... Ajde, ćete završiti rečenicu, pošto imamo još koji minut da dam gospodinu Kostiću. Samo da završim rečenicu, znači, kada govorimo sada o tome kako izgleda sada Kosovo i Metohija s tim bazama, to je ozbiljna pretnja bezbednosti Srba na Kosovo i Metohiji. Gospodine Kostiću, za kraj protesti, nekako uvek ste govorili, lider vaše stranke, da ćete organizovati proteste ukoliko se potpiše, ili ostajete pri tome, kako to što može... Ne ukoliko se potpiše, nego ako vidimo da će se potpisati. Ja sam apsolutno uveren da će Srpska pravoslavna crkva izaći sa svojim zvaničnicima na ulice, da to mogu da bude u slične litije kao što su bile u Crnoj Gori, kada je Milo Đukanović pokušao da donese zakon o otimanju zemlje. A mislite da to pomaže kosovskim Srbima? Pa naravno da pomaže, zato što aktuelna vlast neće potpisati predaju Kosova i Metohije. Kako bi ih sprečili time? Zato što će izvršiti jedan ogroman pritisak naroda i predstavnika u parlamentu na aktuelnu vlast da ne potpiše ovo, jer ovo je samoubistvo, političko samoubistvo za Srbe. Meni je jako drago da je danas u ovoj emisiji govorila gospođa Lazarević, koja je iznela jedne apsolutno realne stavove. I moj je predlog da Žaklina Tatalović, kada se sad vrati iz Brisela, dođe na Kosovo i Metohiju, da obiđe malo Srbe u Velikoj Hoči, da obiđe... Pa da iz prve ruke čuje... A što mislite da bi trebalo da ode? Mislim da bi, kako se zove, onda kad bi to prenela gledalcima našim, mogla da se stvori jedna realnija slika... Mi vrlo često izvaštavamo svi. Jedna realnija slika o stanju našeg naroda na Kosovo i Metohiji. Nemojte brinete, gospodine Kosoviću, za našu uređivačku politiku pokrivamo... I više. Volio bi da se čuje glas Srba sa Kosova i Metohije kao danas. Ako se ovde ne čuje, gospodine Kostiću, hvala i vama. Ako se ovde ne čuje glas Srba sa severa Kosova, ne znam gde se čuje. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Gospođo Lazarević, hvala vam puno što ste odvojili vreme za N1. Gledali ste News Night. Sutra sa vama od 21 čas biće Miloš Milovanović. A vi sačekajte Dnevnik u 22. Prijatna noć.